Jel se negde smatrate sada sa čitavom tom ekipom Sevdah i još ljudima koje negde prepoznajemo da su sličnog senzibiliteta, ipak nekom mlađom srpskom muzičkom scenom jednog pravca? Imamo sada rock and roll, repetitor i tu se neki ljudi sada zaista iskristalisali i sada kao da se dešava jedna nova generacija koja dosta eksperimentiše kada je elektronski zvuk u pitanju. Mi bismo to mnogo volili i u stvari ta ideja postoji još pre neki 5-6 godina i to smo recimo sa MKTSL-om, onda DJ Flipom, Volgan Gas, onda Chick Toxic, Intruderi, pa eto sad i Sevdah i pa eto postoji ta neka ideja da se to kao nekako regeneriše, ili da se formira ta elektronska scena, to bi bilo baš... Muzička scena, da. Samo da bude prepoznatljiva. Mi imamo baš dosta toga kvalitetnog da ponudimo, mislim ne mi, nego Beograd i opšte Srbija i ja mislim da bi to bilo baš super da se to tako nekako uklopi, to je bilo fenomenalno. Da se prepozna ne samo kao nova srpska scena, već i nova srpska elektronska scena. Elektronska scena, upravo tako. Kada smo se sretali u prethodnoj sezoni ove emisije, Tube je bio, na primjer, mesto i takvi prostori, prosto gde može da se zapleše uz muziku, to je bila negde ideja potpuno logično. Gde nas sada očekujete? Gde sada očekujemo zapravo mi vas? Da, to je u petak u KC Gradu, znači Kulturni centar Grad. Evo, sad smo malo videli te atmosfere juče sa promocije knjige, a sada nešto drugo i to je divno mesto i uvek podlačim i ponavljam se, znam, ali da je mesto koje je vrlo brzo iskomuniciralo sa velikim brojem Beograđana i prosto mladi, inteligentni ljudi negde su kapirali ovaj prostor kao vrlo dobar i kada su izložbe u pitanju i kada su promocije knjiga u pitanju i kada su svirke u pitanju dosta dobrog i kvalitetnog džeza smo tamo imali priliku da čujemo, evo sada i ovog zvuka. Šta je vama tu bilo zanimljivo da baš u gradu nastupite? Pa, htjeli smo da promenimo, pošto smo nekoliko puta već u Tube-u nastupali prošle godine, a to je nov prostor i mnogo bendova je tamo nastupalo, odličan je zvuk i živ prostor, to je puno ljudi dolazi. Čak ćemo imati dodatni zvuk, dodatne... Da ne bi bili previše glasni, a da bude lep zvuk, onda ćemo imati dodatno zvučenje. Šta ćemo biti u prilici koji negde segment svoga delovanja, odnosno muzičkog rada ćete da predstavite? Pa to je sad neka nova etapa. Pa dobro, pretpostavljam. Da, imamo nove saradnje, to su Milana, pevačica, nova ili... Da, u svakom slučaju, da ne bi se smarali s imenima koje u principu nisu... Da, ali sam mislili novinari, odmah kažem, znači kada su sad ti vaši novi projekti, te elektronske, srpske muzičke scene nove, u pitanju prilično je zbunjujuće. Vidimo da vrlo lepo sarađujete i to nam je strašno drago, ali su u pitanju projekti i gostovanje novih pevačica, odlasti pa sa drugim bendovima, tako da je vrlo zbunjujuće, tako da ne morate dodatno. Znači imat ćemo 5 vokala sad za ovaj koncert. Imat ćemo 2 DJ-a, od toga jednog austrijskog, biće DJ Hilberg iz Linca, koji isto radio, by the way, remix za ovaj single. I to onako u nekom totalno suludom gaba stilu, ono iz početka 90-ih, onako neki kao Renegade Soundwave. Dobro. Tako da bit će jako interesantno što se tiče ovdje tog seta, njegovog DJ seta, pošto on iz nekog starog elektronskog sastava iz polovine 80-ih. A također imat ćemo i VJ Aga, će nam puštiti VJ, to je sad jedan specijalan onako... To treba da bude nova saradnja, tako da to je ozbiljna saradnja. Pa dobro, to ćemo nešto premijerno biti u prilici zapravo da čujemo kako to funkcioniše, ta hemija. Još samo bih rekao, samo da napomenem za Zorana Simića, mi smo sad, znači to je sad naredni singl koji promovišemo, to je u stvari jedna pesma iz 86. godine, njegovog benda Pita od Meda, koja zvuči onako u originalu kao Đuran Đuran, a mi smo sad to uspjeli nekako, to jest pokušali da uradimo neki remake te pesme. Vidite da to vrlo uspešno, sad gledam sa gramofonđijom, sad se dešava i uopšte taj revival u smislu nekog starog zvuka opet u novom ruhu, to jako dobro komunicira uopšte na globalnom nivou, ne samo ovde. I ne znam da li ćete se složiti sa mnom ako zaključimo, naravno kao negdje ljudi koji volimo elektronski zvuk, vi pogotovo posvećujemo temu se, ali jel imate osjećaj da su se ljudi malo uželeli tih vokala ponovo i da je postalo malo zamorno da slušamo samo beat, nego prosto ljudi imaju potrebu da se to sve oplemeni i zato te pevačice su jako zanimljive, sve to što se dešava. Tako da ćemo to sve zajedno, ovo o čemu smo malo čas pričali, biti u prilici da čujemo u Kulturnom centru Grad
U petak uveče. Jeste. Između ostalog, htjeli bismo podelimo dva puta Karte, uvek to zaboravimo. Evo, da, rekao si mi to na početku i sad smo se zapričali i eto, ljudi bi ostali bez karata za petak uveče. Koliko ste odlučili da poklonite večeras? Može i 3 puta po 2. 3 puta po 2, to je super. 3 puta po 2 na 3612-111, nisam zaboravila taj broj telefona. Mislim da u svakom trenutku kada me probudite da bi ga znala, tako da da li je spisak ili karte, pitaju me u režiji? Pa najbolji spisak, to će biti najjednostavnije. Spisak, okej. Vi sada sačekate, mi vam odmah damo spisak i ljudi bez problema dolaze na svirku u petak uveče kada sve to počinje? U 22. 22, to je okej. Hvala ljudi puno i ja vam želim držim fige za sve drugo što budete osmislili, a onda i planirali. Čini mi se da ste onaj deo ekipe koji ostvaruje svoje snove. Hvala vam večera što ste bili gosti emisije Još uvijek budni. Vidimo se izvesno u petak uveče u gradu. Javite se ukoliko ste budni i dobro se zabaviti uz Mistake i još tu masu kvalitetnih muzičara.